A isto vrijeme no i najdobar potrošivač, ja moram da ja kupam od toga je tukaj. Daj redove. Mislim je drugar kasa, ja više nije u Makedoniji, Aleksandra Lambaša, da ona će se pomano da je pomoć. Su se rupute za Nataša. Da? Bravo. I Jasmina Kujudovic. Jasmina, ja znam. Ja znam. Jeste bilo ne dobro. Ja slučajno. Ja Nataša sam puta. On igrao za Vlasdimika, on mlada se ja igra kaj grubi u kancelariju. Ama ja kusam. Arta igra futbol. Kako je tebi je domjesto? Pratite sportu? Ай, зараза.